Poštovani prijatelji, dobroveče. Ovo snimam u nedelju uveče, kako bih izbegao da to radim na sutrašnji dan. Sutra, 8. aprila, će nastupiti totalno pomračenje sunca na severnoj polulopti i totalno pomračenje sunca će se videti u Severnoj Americi, Kanadi, Meksiku i centralnoameričkim državama. Trajaće 4,5 minuta. Zašto uopšte govorimo o ovome? Zato što već nekoliko dana u SAD na dnevnom redu je prava histerija u vezi ovog pomračenja i to širenje ludila, kako bih rekao, u medijima je dostiglo neverovatne razmere. Da li će u isto vreme biti i zemljotresa, kao što je bilo pre 200 godina? Da li će proleteti pored zemlje kometa za koju se beleži od srednjeg veka da se pojavi svaki put kada je totalno pomračenje sunca u pitanju? I da li će se, zahvaljujući sutrašnjem pomračenju, odviti konačno ono što se čeka vekovima, a to je da tajna sudbina Amerike započne sutrašnjim totalnim pomračenjem, što će reći da li će nova Atlantida, koncept star 300 godina, zaživeti u SAD državama, jer je ideja masonska osnivanja SAD bila upravo to, da se stvori idealna država na čijem čelu će biti mudraci, što će reći Sanhedrin, koji će inaugurisati početak zlatnog doba čovečanstva. Kao što znamo, od zlatnog doba čovečanstva u ovih proteklih 250 godina nemamo još ništa, imamo totalnu propast. I oni koji zaista veruju da će masonske strukture i magijske strukture novog svetskog poretka kroz velike rituale, koji će inače kulminirati iduće godine, 2025. da će vladari sveta pod navodnicima, a rekao bih pre posednici ludila, bez navodnika, jer za sebe misle da su potomci Anunakija iz Sitchinovih knjiga, neki čak za sebe tvrde da su oni u stvari potomci Nefilima. Dakle, da li će verifikovani ludaci zaista pokušati da kroz brojne rituale i ove godine i iduće godine inaugurišu stvaranje nove Atlantide? Zato je Svemirska agencija NASA, američka, koja je inače poznata po masonskoj simbolici u svojim projektima, letovima u svemir i letovima na mesec. Setite se da se ceo projekat zvao Apollo, što će reći Apolon. I da su svi kosmonauti koji su išli na mesec bili masoni i da je sem američke zastave
na mesec pobodena i masonska zastava, ali vi to sve znate, ne moram to da pričam iz početka. Dakle, suština ovog programa Apolona je magijska, naravno, jer asocira i na njegovog egipatskog pandana, na Horusa. Pa znate da je Sirius zapravo Izis, a to što će NASA sada ispaliti tri rakete u svemir, od kojih jedna nosi ime Apep. Vi znate da iz egipatske mitologije Apep je mitska zmija bog, jel? Koja želi da proždere božanstvo Ra, što će reći sunce. I kada isteknu ova 3-4 minuta totalnog pomračenja, totalnog mraka, rodit će se novo sunce. Biće to Horus, kralj zlatnog doba, i tako dalje, i tako dalje. Ali, priča se tu ne završava. Ono što je još opasnije, imam informaciju da će CERN, poinače poznat po okultnim ritualima, i da je stvoren sa ciljem ne da istražuje naučne dimenzije fizike, nego da ima crnomagijsku funkciju da uz pomoć hadronskog kolajdera otvori portal ka drugim galaksijama. I ta ludačka koncepcija može Zemlju da košta jako mnogo. Ona će sutra na dan pomračenja Sunca raditi punom snagom. Ne znam da li ste primetili, kad god se hadronski kolajder uključi, u Evropi počinju strašne oluje i sve dolaze sa zapada. To je vetrovi, orkanski, neverovatne padavine, kiše, poplave. Smo bili svedoci zadnje dve godine katastrofalnih poplava u Nemačkoj, Austriji, Sloveniji, u orkanskim vetrima od 200 km na sat koji čupaju i ruše sve pred sobom. Dakle, svet je na ivici samouništenja zahvaljujući đavolovim šegrtima koji su se dočepali poluga moći i snage. I ja se nadam da će CERN pući, kao što je pukao do sad više puta, nešto ne dozvoljava da on razvije svoju punu snagu i da možda otvori portal ka Aldebaranu, a vi znate ko je želeo da se pojavi nadčovek sa Aldebarana. I ta ludačka priča bolesnih umova traje, evo, stotina godina skoro. Ali je vrhunac ludila taj što će Izrael, koji se nalazi na ivici svetskog rata, jer su sada mnoge zemlje, Iran preti bombardovanjem Izraela zbog stradanja svog konzulata i pogibije nekih ljudi. Izrael je pripremio žrtvovanje crvene junice, koja se traži odavno, gaji se. Junica mora da bude bez jednog drugog belega, neke druge boje, ne sme da ima ni jedan telesni nedostatak. Dakle, po proročanstvima, pod navodnim znacima, kada se pronađe takva crvena junica bez greške, ona će biti žrtvovana u Jerusalimu na velikom oltaru koji će biti podignut. I njeno žrtvovanje će označiti povratak Mesije i gradnju novog hrama. Jedini problem je što na tom mestu postoji jedna džamija. Ali crvena junica će biti
znak da je došao trenutak da se započne gradnja novog hrama i da oni radosno čekaju svog Mesiju, koji naravno neće doći. Mesija je bio pre 2000 godine, nisu ga prepoznali, nego su ga razapeli. S te strane, od tad počinje tragična sudbina jevrejskog naroda. Plaća karmičku kaznu do danas i tek će sada da je plati, oni toga još nisu svesni. Sem ovih rabina ludaka koji su spremni da izazovu svetski verski rat da bi ostvarili svoje izmišljeno proročanstvo. I primetili ste da sam u ovih 5 minuta više puta upotrebio reč ludaci. Očigledno je sada meni kao laiku za mnoga pitanja, za neka sam mali stručnjak, ali sam za većinu pitanja laik. Dakle, sad meni više nije sporno da svetom upravljaju ludaci i da se po ko zna koji put potvrđuje da je planeta Zemlja filijala pakla. Pakao nije neka vrtača u unutrašnjosti Zemlje, ne, pakao je na nebu, kao i raju. Na trećem nebu, što bi rekli kabalisti. A fizički svet u kome svi mi živimo i batrgamo se kroz nešto što se zove život, je zapravo isturena filijala pakla za treću dimenziju. I s te strane, nažalost, mislim da za čovečanstvo ne postoji dobro rešenje, postoje krvava rešenja i mislim da ćemo nažalost biti svedoci i učesnici krvavih događaja koji su već u toku u delovima sveta i Evrope i Bliskog istoka i Mediterana, gde su civilizacije i začete, pa će tu morati da se razreše sve ludačke ideje i projekti koji su smišljani vekovima i gde protagonisti tih ideja iz generacije u generaciju odgajani da veruju u somnabulne projekte, poveruju da je sada trenutak da se ti projekti ostvare. Na dan pomračenja sunca i u Srbiji su se desili mračni događaji gde ljudi, da ne kažem vlasti tog doba, nisu znali ovu pozadinu ezoterijskog, magijskog delovanja u politici. Podsjetit ću vas, 27. mart 1941. godine je bio na dan pomračenja sunca. Zna se kako smo prošli posle toga. U bliskoj prošlosti nekadašnji predsednik Toma Nikolić je izabran za predsednika na dan pomračenja sunca. I sa te strane nama zaista sledi jedno pomračenje koje nije vidljivo golim okom, jer nismo Amerika, ali će u magijsko-ritualnom smislu to pomračenje da se desi već 8. četvrtog i našoj zemlji, a to je zbog susreta francuskog predsednika Makrona i srpskog predsednika Vučića. Dakle, predsednik Vučić planira sa Francuskom epohalne projekte koje će da potpiše na dan pomračenja sunca. To je siguran dokaz da ništa od toga neće da uspe, nego će da izazove nesreću i svi ti projekti će se urušiti na nas kao noćna mora u godinama koje dolaze. Naime, astrolozi kažu da se treba čuvati perioda 7 dana pre totalnog pomračenja i 7 dana posle totalnog pomračenja, jer u tom periodu su već izraženi elementi
kosmičkog crnog značenja, a sve ovo bilo je vidljivo meni pre neki dan, 4. aprila, kada je održana javna sednica vlade, koju inače nemamo, vlada u nekom tehničkom sastavu, koja inače nema nikakve zakonodavne niti izvršne funkcije ili ne bi trebala da ima, da se mi držimo Ustava, ali već odavno je u ovoj zemlji više puta rečeno zašto se mi držimo Ustava kao pijan plota. Tako da na ovom tužnom događaju koji je trebao pola sata, to su za mene bili vrlo mučni trenuci da gledam tu sednicu, samo jedan čovek se nije držao plota, to je bio predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je izneo nekoliko bitnih tačaka budućeg genijalnog razvoja Srbije pod njegovim skromnim vođstvom. I podsjetit ću vas na 2 ili 3 bitne činjenice iz njegovog izlaganja. Dakle, prvi se tiče vojne industrije i razvoja srpske armije i naoružanja. Bio sam šokiran kada se predsednik pred kamerama obratio pripadnicima vojske i ministarstva odbrane, rekavši da će on lično da sada pregovara oko kupovini Rafala i druge vojne opreme, kako bi, rekao je, kako bi ministarstvo izbjeglo razne kombinacije koje ima sa kupcima i prodavcima. Bio sam u šoku. Koje kombinacije ima? Sem, naravno, uzimanja provizije, što je najbolja kombinacija, ali tako, u svakoj trgovini. Znači, gospodin predsednik zna da postoje razne kombinacije i on je jedini koji u kombinacijama nije učestvovao do sada. On je mlad i tek je 12 godina na vlasti, tako da njegovo vreme kombinacija tek sad počinje za vreme pomračenja sunca. On će da pregovara sa Makronom o kupovini Rafala i radarske opreme i koješta. Ja naravno, pošto sam laik za vojna pitanja i vojnu industriju, uzmem malo da se obavestim, što bi se reklo, da sa vama ne bi pričao ko ješti, da ne bi ispalo da ja mlatim praznu slamu. I pogledam šta znači proizvodnja aviona Rafal i vidim da se Srbija odlučila da kupi 12 aviona, znači jednu eskadrilu ovih lovaca, i to napredni model, ovaj S-4. To je model koji se sada traži u celom svetu, Francuska ga proizvodi za sebe i druge, inače Hrvatska će za koju godinu dobiti 1 ili 2 aviona Rafala, ali prethodne generacije S-3, čim ih Francuzi nađu na nekom otpadu i malo ih remontuju i malo ih prefarbaju, evo Hrvatska dobija 2 Rafala. Mi ćemo da kupimo 12 Rafala, to će da nas košta jedno 3 milijarde evra kad se sabere njihova cena. I to je neka sića koju Srbija ima i koju će, kao i svi ostali kupci, morati da uplati unapred kako bi Francuska počela proizvodnju aviona za nas. Inače, Francuska godišnje može da proizvede između 6 i 8 komada ovih aviona. Tako da duguje avione Bugarskoj, naravno Rafale, pošto su Bugari svoje migove dali Ukrajini, sad će ja dobiju Rafale. Koliko sam obavešten, možda su za 2 godine dobili 1 komad, a možda još nisu, ali će uskoro da stignu i drugi komadi, što će reći nikad,
Tako da mi sad kad uplatimo pare, ćemo moći da računamo na ove avione negde 2035. 2037. godine. Sem toga, kad bude potpisan ovaj ugovor na dan pomračenja sunca, u mesecima koji slede, a teško u ovoj godini da će biti vremena za to, saglasnost na ovaj ugovor mora da da i američki kongres, zato što su ove avione ugrađuju komponente koje se proizvode u vojnim fabrikama u Americi. I bez saglasnosti Amerike ovaj ugovor neće biti važeći. Zašto sve ovo pričam? Priča o tome da ćemo mi da kupimo Rafale, priča iz predvorja klinike Laza Lazarević. To se nikad neće desiti, nikad ih nećemo dobiti, ali mora da se učipimo ove 3 milijarde. Zato što je budžet Francuske u katastrofalnom stanju, nemaju pare da završe objekte za olimpijadu, već su molili neke bogate zemlje, i to je bilo skoro pre 15-20 dana, da pomognu finansijski Francusku kako bi svi objekti bili završeni na vreme, što će reći, sad će Srbija da uplati 3 milijarde za Rafale, koje neće dobiti nikad, ali će možda pomoći francuskom budžetu da preživi sledećih nekoliko meseci. I hoću da vam kažem, radi poređenja samo, ove 3 milijarde za 12 aviona, kad bismo potpisali ugovor sa kineskom vojnom industrijom, za njihove avione J-10, oznaka C, mogli bismo za iste pare da dobijemo 3 eskadrile, 36 aviona. Ovi avioni su iste generacije, iste klase kao Rafal. Jedan vojni stručnjak mi kaže da su u nekim elementima čak i bolji od Rafala, ali ima neki razlog zašto moramo da ovaj ugovor potpišemo sa Francuskom. Očigledno je stigao nalog iz duboke države da, pošto su Sjedinjene Američke Države isisale sav novac iz Evrope u protekli godinu dana i nije dovoljno, Francuska i druge zemlje i dalje se zanose ludačkom idejom da zarate protiv Rusije, da će NATO pakt da uzme aktivno učešće u ratu u Ukrajini, da se sem vojne opreme tamo nalaze već francuski vojnici, da je veliki broj njih izginuo već pre nekoliko meseci, o tome sam vam pričao, i ako se ostvari ono što je rekao predsednik Rusije Putin, da će zemlje koje pošalju vojsku u Ukrajinu istog trenutka biti legitimna meta za rusku odmazdu, to bi značilo da će Francuska vrlo brzo potrošiti svoje Rafale u ratu protiv Rusije, da ne pričamo da ne daj Bože doleti neka raketa i opali u olimpijsko selo i zvekne u olimpijske stadijume. Dakle, od olimpijade neće biti ništa, a po istom principu neće biti ništa ni od evropskog prvenstva u fudbalu u Nemačkoj, ako se Nemačka umeša, a vidim da Scholz vrda da se u to ne uključi, ali male su mu šanse, uključiće ga, neće ga ni pitati. Dakle, hoću da kažem da sam ja šokiran prvo da predsednik javno govori o strategiji Srbije po raznim pitanjima, da pokaže koliko je ozbiljan, veliki i svemoćan. Naravno, pošto mu ova priča nije bila pripremljena,
to je polusatna priča prepuna kontradiktornosti, nesuvislosti i tako dalje, da ne pričamo o arogantnom ponašanju kada se obratio načelniku generalštaba u stilu Mojsiloviću, pazi da vežba uspe 19. aprila, ne znam, neka budalaština, kao probaćemo mi neke naše leteće bombe. Naravno, fikus je klimnuo glavom, bit će sve u redu 19. I onda, naravno, kad sam mislio da je priča o vojnoj industriji i razvoju vojne industrije vrhunac ispoljenog pogrešnog načina razmišljanja, usledila je priča o nuklearnoj energiji. Direktno je naložio da se pripremi zakonska dokumentacija kako bi sa Makronom mogao da se sklopi dogovor o gradnji nuklearnih energana, energana se zove, jel? I onda sam naravno čuo dva zastrašujuća podatka, da 2050. nećemo imati struje. To je toliko uzbudilo predsednika da je insistirao na podatku da ako ne počnemo gradnju atomskih elektrana, 2050. godine nećemo imati struje. Ne znam zašto to njega tangira. Da ne misli valjda da bude predsednik do 2050. Znači, pusti bre tvom nasledniku da trlja glavu da li imamo struje za 25 godina ili nemamo struje. Ali, njegovo duboko poznavanje problema nuklearne energije, proizvodnje struje, kulminiralo izjavom da je to za nas jedino rešenje, da je to čista energija, to je zelena energija, rekao je predsednik doslovce. Ja sam se zbunio, zato što kad sam bio mlad, bio sam svedok da je iz Černobila iscurela zelena energija. Jedino što nam tada to nisu predstavili da je to čista zelena energija, nego je bilo ozbiljnog zračenja i mrtvih. Znači, tada to nije bila čista zelena energija. E, sad je nuklearna energija zelena energija. Toliko moderna priča o zelenoj energiji. Naravno, pogodio je samo jednu stvar. Ako on 8. aprila na dan pomračenja sunca potpiše ugovor, mora da se seti da Černobilj na ruskom znači crno seme, crna biljka, i zato što je to crno, zato je tu iscurelo, što naravno predsednik, iako je mason, ne zna ništa o ezoteriji, on je tek mason na papiru, a treba će mu 25 godina, evo, do 2050. da nešto nauči iz ezoterije. Dakle, mi sada otkrivamo da je nuklearna energija čista energija. Ne znam samo na kojim rekama će biti podignute te dve, tri elektrane, koliko modularna ova, ona, sve zna o tome. Dakle, na kojim rekama misliš da gradiš nuklearni reaktor, koji naravno mora da ima tekuću vodu da hladi postrojenja, znači postoje, u obzir dolazi Dunav, što će biti malo teže, jer već ima nekoliko atomskih elektrana na Dunavu i Evropska atomska komisija ne dozvoljava širenje atomske energije na Dunavu više. Ostaje Sava, ona nema, već je dovoljno topla od termoelektrane Obrenovac. Možda Drina, to bi bio pravi potez, ali onda to podrazumeva sporazum sa nekom drugom državom preko Drine. I tu ima samo jedan problem. Evo, već 3-4 godine ne mogu da naprave jednu, da se dogovore oko jedne hidroelektrane na Drini, a sad će možda da se dogovaraju o nuklearnoj elektrani na Drini. Ne znam da su ti projekti u sukobu. Problem između Srbije i Bosne je u tome što ne mogu da naprave jedan most pošten u kratkom roku. Dakle, ove priče mene dovode u stanje potpune zbunjenosti,
stane mi ovo malo mozga što imam, ne umem da razmišljam. Jedinu stvar koju je predsednik pogodio, bez obzira što će od 5. do 7. morati da mu spreme zakonsku dokumentaciju kako bi on mogao da potpiše ugovor, koji on će potpuno nezakoniti, jer mi imamo zabranu korišćenja atomske energije i dok se ne ukine zakon u parlamentu o moratorijumu na atomsku energiju, kako predsednik potpisuje ugovore i krši ustav i zakon koji još na snazi? Ali pošto je to za njega sitnica, on će da potpiše neki zeleni ugovor o zelenoj energiji i pogodio je samo jednu stvar. Daj Bože da 2050. imamo neku malu elektranu, jer nam treba 25 godina da projekat uz tuđu finansijsku pomoć. Sad je ono cena negde 6-7 milijardi evra. Samo ne razumem kako EXPO 2027. će da košta 18 milijardi, a atomska elektrana košta samo 6 milijardi. Nešto, mora sam ja pobrkao cifre, morat ću da preslušam te emisije unazad kad je predsednik hvalio EXPO 2027. kao motor privrede Srbije. Ne znam gde će da nađe te pare za EXPO, a ne znam ni gde će da nađe pare za atomsku elektranu. Problem, to sam govorio u prošloj emisiji, problem je u gorivu za atomsku elektranu. Francuska, koja ima mešovito preduzeće sa Rusijom, sa Rosatomom, dobija gorivo za svoje atomske elektrane samo po osnovu tog ugovora. Ali sada, od kad je počeo rat u Ukrajini i Francuska se umešala, dobija polovinu dogovorene količine urana, zato u Francuskoj od 40 elektrana, 42, koliko ima, radi samo 20. Budu li sada poslali vojsku u Ukrajinu, imam neki predosećaj da će Rusi da im uskrate gorivo i za tih 20 elektrana i Francuska se vraća na sveće i baklje, ali će zato nama da proda tehnologiju za atomsku elektranu. Naravno, gde ćemo mi da kupimo gorivo za elektranu kako sada stoji? Pa verovatno od Francuske. Nema veze što je Francuska najurena iz Afrike, iz Nigera, gde je kopala uran. Negde će drugde da nađe uran. To tamo negde na jugu Francuske možda ima urana. Dakle, nivo ludila koji se nama servira svakodnevno nema granice. Da ne pričamo da, ja sam mislio da je ovo druga strašna stvar koja me potpuno razludela. Nije. Mi ne znamo da gradimo fabrike za preradu otpadnih voda, e, to ćemo damo Francuskoj. Molim? Pa evo, studenti tehnološkog fakulteta mogu da nacrtaju plan fabrike za preradu otpadnih voda. Kakva bre Francuska? Pa nisu oni izmislili toplu vodu, odnosno otpadne vode, pa sad oni jedini znaju. Očigledno je da... Ne, i veštačka inteligencija. To je, ja ne znam šta je veštačka inteligencija, još niko nije uspio da mi objasni šta je veštačka inteligencija. Ali i to ćemo da radimo sa Francuzima, i poljoprivredu ćemo da radimo sa Francuzima. Jedino se moram da zapitam predsednika da nam objasni šta se to gradi u Surčinu. Fabrika za proizvodnju veštačkog mesa, je li tako? Eto, još nije presekao vrpcu, nije se hvalio time. Znači, moramo da čujemo ko će da jede veštačko meso iz Surčina. Interesantno, Nemačka već proizvodi veštačko meso. Ali u Nemačkoj zabranjena prodaja veštačkog mesa. Ali nije zabranjena u Poljskoj i Češkoj, tako da ovi nesrećnici kupuju veštačko meso od Nemačke.
Jel treba dalje da objašnjam nivo ludila u vezi hrane? Mi, naravno, uništavamo stočni fond prirodnog mesa, ali ćemo zato da jedemo veštačko meso. I ne trebaju nam ni prasići, ne trebaju nam ni junci, ne, imat ćemo veštačko meso. Ono što je mene oborilo s nogu, dakle tu sam definitivno ostao bez teksta, to je najava predsjednika da do 2027. godine moramo da imamo leteće taksije i leteće automobile. Ja ne znam, morao sam da vratim taj snimak da čujem dva puta. Jeste, rekao, imat ćemo leteći taksi. Jedino, nije dao dovoljno podataka ko pravi leteći taksi u svetu. Ja ne znam, još nisam video leteći taksi. Da li leteći, koji pogon ima leteći taksi? Šta, ima propeler na krovu, pa čekaj, onda nije taksi, onda je helikopter. I onda, naravno, gde će budu aerodromi za leteće taksije, to je pod dva, pod tri, kako zaustavite, vi sad stojite na ulici i prolazi leteći taksi, kako ga zaustavite? Se derete, ej ti, siđi dole da me povezaš. Ne znam kako će saobraćajna policija da reguliše protok i saobraćaj letećih taksija. Ne znam, ima neki semafor gore u vazduhu, na kojoj visini će leti leteći taksi? Znači, predsednik nam duguje mnogo odgovora na sva ova pitanja. Znači, otpala je priča automobili na litijumske baterije, otpala je priča Stellantis, naravno, to sam vam rekao još prošle godine, od te priče nema ništa. Iako smo im dali pare za razvoj. Ali to je šta je za bogatu Srbiju 20 miliona evra, to mi ovako damo. Kogod pita, mi damo. E sad, evo, leteći taksi je sledeća naša industrija i, naravno, gaming industrija. Dakle, Srbija će da razvija gaming industriju. Znači, Srbija više neće živi od rada u svetloj budućnosti, živeće od kocke. Mi će da pravimo softvere da se ceo svet kocka. Jer to je ideja gaming industrije. Znači, Macao nema u Kini da kupi mašine i softvere za kockanje, kupit će od nas. Pošto u Srbiji, inače, u Beograd ne možete da prođete 100 metara da ne naiđete na kockarnicu, onda možda i za njih naša gaming industrija sprema nove softvere. Inače, ove kockarnice po Beogradu, nijedna nije u vlasništvu srpskog kapitala. To je kapital mafija iz Bugarske, iz Italije. Kroz to se peru pare u Srbiji iz mafijaških poslova. Inače, te firme plaćaju paušalni porez Srbiji, koliko sam ja obavešten. Dakle, sva ostala preduzeća u Srbiji plaćaju porez na osnovu ostvarenog prihoda. Samo kockarnice u Beogradu i šire plaćaju paušalni porez. To je neka slaba, nerazvijena industrija, ali tako pa vam poreska uprava raspiše paušalni porez. 100 dinara. Znači, kao što vidite, počelo je sa rafalima, završilo se sa automatima za kocku i softverima za kockanje. I onda, pored ovako važnih velikih pitanja, neko pokušava da mi nametne pitanje prijema Kosova u Savet Evrope kao važno pitanje. Ne, ova razvojna pitanja su važna. Kakav bre Savet Evrope? To je inače beznačajna organizacija koja nema nikakvu funkciju. I Rusija ladno izašla iz Saveta Evrope, tako? Ili ima Rusija neki problem zbog toga? Nema, nema. Ali mi nismo Rusija, to je tačno, nažalost. Nismo ni veliki, ni moćni. I mi mislimo da je Savet Evrope neka važna institucija evropske birokratije koja se sastaje i, da budem vulgaran, palamudi o raznim temama
koje čak nisu ni obavezujuće. Dakle, ako je neko u ime Srbije potpisao Ohridski sporazum u kome piše da se Srbija neće protiviti prijemu Kosova u razne međunarodne organizacije, da li se to odnosi na Savet Evrope ili se odnosi samo na FIFA, na fudbal, rukomet i ostale budalaštine? Dakle, što se mi protivimo da Kosovo uđe u Savet Evrope? Pa ako si džentlmen, kad uđu bitange, džentlmen ustane i izađe. E sad, ne znam ko je ko, ne znam da li ulazi džentlmen ili ulazi bitanga. Pusti bitangu, neko uđe gde god hoće, alo. I prestani da nas zamlačuješ pričom o Evropi. Dakle, šta hoću da kažem? Ista je priča sa rezolucijom o genocidu u Ujedinjenim nacijama. Predsjednik je spreman da se žrtvuje, 7 dana će da skapava u zgradi Ujedinjenih nacija. Da bi odbranio stav Srbije, daje rezolucija o genocidu koju Nemačka gura iz senke da Bosna traži da se protiv Srbije donese rezolucija o genocidu. I naravno, pošto savjetnici predsjednika ukupno zajedno nemaju mozak koliko jedan oveći kolibri, onda oni ne mogu da mu objasne da bi predsjednik trebao da izađe za govornicu Ujedinjenih nacija i da kaže ne može država koja je osuđena za genocid da bude sponzor rezolucije o genocidu protiv nekog drugog. Ali je to pravo mesto da predsjednik Srbije zatraži da se realizuju svi dogovori i ugovori međunarodni koji postoje od prvog dana osnivanja Ujedinjenih nacija. A to je da Ujedinjene nacije traže da Nemačka potpiše mirovni sporazum sa Srbijom, jer on posle Drugog svjetskog rata nije potpisan sa Jugoslavijom. Srbija kao pravni sledbenik Jugoslavije, evo, posle 80 godina, traži da se Nemačka i Srbija da potpišu mirovni sporazum kojim prestaje ratno stanje između Srbije i... Dakle, gospodine predsjedniče, jel imate nekog stručnjaka za međunarodno pravo u timu svojih zatupljenih savjetnika? Jel imate ministarstvo pravde? Evo nek vam objasni u ministarstvu pravde i neka vam pokažu dokument kad je Nemačka i Jugoslavija, kad su potpisale mirovni sporazum i onda izađite sa tim sporazumom u Skupštinu Srbije, pokažite narodu da nismo u ratu sa Nemačkom već 80 godina. I taj dokument je važan zato što je potpisivanje mirovnog sporazuma osnov za traženje ratne odštete koju Nemačka kao poražena zemlja duguje Srbiji. Podsjetit ću vas, pošto očigledno vaši savjetnici ne rade ništa, sem što klimaju glavom kad vi nešto pametno kažete. Nemačka je plaćala ratnu odštetu dok je u Nemačkoj postojala američka vojna uprava i na osnovu dosuđene ratne odštete Nemačka je platila u 2 godine otprilike 4% ratne odštete, što podrazumeva da je de jure i de facto priznala dug po osnovu ratne odštete, a da je dolazak Konrada Adenauera na vlast i formiranje prve laičke vlade Nemačke to plaćanje prestalo. Nemojte da vas lažu da su Tito i Brandt potpisali da je Jugoslavija odustala od ratne odštete, to je nemoguće po međunarodnom pravu. Zato što su to odluke međunarodnih konferencija u Parizu i Londonu i ta međunarodna konvencija ima svoje garante
ne može Nemačka kao poražena strana da jednostrano otkaže plaćanje ratne odštete. Da vas ne gnjavim, nisu uplatili ni ratnu odštetu za Prvi svetski rat do kraja. Nego su 1941. godine, kad su osvojili Jugoslaviju, ono što su uplatili kao ratnu odštetu za Prvi svetski rat počeli da uzimaju nazad. Tako je demontiran jedan teleskop na Zvezdari. Jedan je bio rasklopljen i sklonjen, to je ovaj što sad još radi, a jedan koji nisu uspeli da sklope je demontiran i vraćen u Nemačku. Uzeto je 20-30 hiljada železničkih vagona koji su naravno trebali za Drugi svetski rat. Tako dalje i tako dalje. Kad biste hteli, gospodine predsedniče, da se obavestite o problemu ratne odštete, da pozovete ministarku pravde i te njene tamo amatere, klimoglavce, da dođu da vam donesu materijal o ratnoj odšteti potpisanim sporazumima, da se upoznate sa problemom i da kad izađete u Ujedinjene nacije, da kažete Nemačkoj i Ujedinjenim nacijama kakva bre rezolucija, kad ćete platiti ratnu odštetu. Ja sam privatno, pre 10 godina, od jednog bankara, naručio da mi izračuna kolika je ratna odšteta, pošto imam sve podatke, a ako vaše ministarstvo pravde nema podatke o dugu Nemačke, obratite se meni, napravit ću vam kopiju mojih materijala i saznanja. Dakle, moj drug bankar je izračunao da sa kamatama po najnižim stopama Nemačka duguje 2000 milijardi dolara Srbiji, odnosno, pardon, Jugoslaviji, a od toga 70% ratne odštete je namenjeno Srbiji, jer je toliko ratne štete načinjeno na teritoriji Srbije. U celoj Jugoslaviji od 100% štete, 70% je bilo na teritoriji Srbije. Da ne pričamo gde je zlato, jer je Trepča radila sve vreme, radili su rudnici uglja, radili su rudnici metala, pravili su se avioni ovde za Nemce. Dakle, gospodine predsedniče, jel hoćete vi da počnete da se bavite svojim poslom ili nećete? Kaka bre Savet Evrope, kakvi bre lelemudi iz Kosova budale najobičnije pioni koje neko gura protiv vas i vi trošite vreme i svoje i vreme države Srbije na budalaštine. Imate sad priliku, izađite u jednim nacijama i postavite dva ključna pitanja. Kad ćemo da potpišemo mirovni sporazum da ne bude kod Crna Gora ratovala sa Japanom 100 godina? Pa su ipak potpisali mirovni sporazum. A onda da pitate kad ćete da platite ove 2000 milijarde, evo, umanjene za 30%, pa malo li je taj deo koji ostane? Vi verovatno znate, bili ste ministar kod Slobodana Miloševića, godinu dana pred rat Slobi je ponuđena cifra, nije 2000 milijardi, ali je bila dovoljno velika cifra da vam stane dah, da se to pitanje reši tajnom diplomatijom i da se ne zna da će Nemačka da plaća sledećih 20, 30, 50 godina ratnu odštetu. Sloba je napravio grešku. Nije se dogovorio o rokovima i nije to stavio na papir. I godinu dana kasnije je Nemačka ukapila da treba potrošiti par milijardi da nas bombarduje, a ne da plati ratnu odštetu. Sve ovo pričam, ne znam zašto više pričam, sam sebe ne mogu da podnesem što ovo moram da pričam. Sam sebi otrujem dan ili dva posle ovakve priče. Spreman sam da po nalogu vlade Srbije pređem na lake droge i da počnem da verujem da taksi može da leti. Tako ću da završim život. Sledeći 20 godina neka mi gospođa Grujičić predloži na kojim drogama da budem da bih poverovao da ima leteći taksi. Sve ostalo nije vredno komentara. Napravio sam grešku,
što to komentariše, morat ću ozbiljno da razmislim, da prestanem da pričam ovo, jer neću sebi da trujem život. Meni ova priča, ispričana naglas, dolazi kao da mi neko drugi priča meni i ja sam sad otrovan tom pričom. S te strane, imat ćete olakšanje, uskoro ću prestati da pričam o bilo čemu, hoću dalje da pišem samo knjige, a vi vidite šta ćete sa ovim tezama koje sam vam spomenuo i na koje sam vas upozorio. Ne znam kako ćete vi preživjeti pomračenje sunca, uticaj planeta nije dobar za državnike, nije dobar za javne poslove. Ovo pomračenje sunca je mnogo značajnije nego što je to astronomski fenomen. U ezoterijskom nivou, energija crnog sunca, a vi znate koja ideologija je u prošlom veku bazirala svoje postojanje na crnom suncu, će nam svima doći glave. Imajte na umu da ćete biti jedan od najodgovornijih ljudi kad se to bude desilo u Srbiji.